Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas i evo nas na početku još jedne radne nedelje u kojoj danas lagano ispraćamo praznike. Nadamo se da ste se odmorili, da ste nakupili energiju, da ste spremni za sutrašnji povratak u realnost. A o tome kako nam realnost izgleda u naredna dva sata. Naš prvi gost biće politikolog Nikola Parun, a čekaju nas i zanimljive priče i teme za zagrevanje. Ovo su vesti dana za ovaj ponedeljak po našem izboru. Očekuju se gužve na putevima zbog povratka sa odmora. Uživo smo u Pakovraći i na Batrovcima. Vanredna situacija na deponiji Duboko kod Užica. Ovde su problemi stabilizacija terena, kosine, Turski potok, dakle, telo deponije samo, sve su to veoma obimni radovi. Da li se nasilna retorika sa televizija prenela na ulice tokom izborne kampanje? Ipak mediji nas u neku ruku i štite i svako dešavanje koje je usmereno protiv nas nekako dođe do medija. Najveće nasilje zapravo trpe ljudi iz takozvanog drugog kruga, odnosno ljudi koji žive i ucenjeni. Novak Nedić 10 godina na funkciji generalnog sekretara vlade Srbije uprkos aferama koje ga prate. Kako stvari stoje, izgleda da će biti u ustavu novi član, a to je da vladu mogu izabrati 126 poslanika pod uvjetom da je Novak Nedić njen generalni sekretar. Posle Pariza, predsjednik Kine sutra stiže u Beograd. Je li sve spremno za njegov dolazak? Prepoznajete ko je ovo? Ko je ove? Ne razumem, ja sad... Ko je to? Xi Jinping. Da? Da, Vučić. Vučić, da. E, tu, ovo je palata, a? Mi trebamo se nadamo da i mi njima možemo da sa druge strane pomognemo i sa našim stručnicima i sa ljudima koji su već dugi niz godina se dokazivali u Kini. Pred prvo polufinale Eurovizije uživo smo u Malmeu, ali i u Zagrebu, odakle dolazi favorit broj 1. Praznici i desetodnevni odmor za većinu građana Srbije je gotov. Popodnevni časovi su pravi trenutak za povratak kući, tako da su zbog toga naši reporteri na pravim mestima. U Pakovraću se sada nalazi naš Nebojša Jovanović, a na graničnom prelazu Batrovci naša Anđela Janković. I Nebojša, da krenemo prvo sa tobom. Reci nam, je li krenuo povratak sa Zlatibora? Krenuo je Majo povratak sa Zlatibora i zapadne Srbije još i tokom jučerašnjeg dana u popodnevnim satima. Putevi Srbije saopštili su da se danas na svim putnim pravcima u Srbiji očekuje pojačan intenzitet saobraćaja i to možemo da i potvrdimo da je tako u celoj zapadnoj Srbiji na svim putnim pravcima koji vode ka Beogradu. Trenutno ovde na ulazu na autoput Miloš Veliki u Pakovraću nema dužih zadržavanja, iako automobili non-stop pristižu, kako su nam rekli radnici, tako je negde od 10 časova, ali nema zastoja. Trenutno su u funkciji tri trake i svi automobili brzo prolaze. Međutim, treba dosta strpljenja ko je krenuo sa Zlatibora ili tek kreće, jer se velike i praktično neprekidne kolone automobila beleže od Zlatibora ka Užicu i sve ovde do ulaska na autoput i povremeno ima zastoje, barem su nam tako rekli putnici koje smo ovde pitali na naplatnoj rampi u Pakovraću. Tako je celom, dakle, dužinom magistrale, sve ovde do Pakovraća. Deo vozača se opredelio da od Požege krene ka Divčibarama i potom ka Beogradu ili Novom Sadu. Da su se ove gužve mogle očekivati, najbolje govore i podaci da su svi aranžmani u zapadnoj Srbiji, na Zlatiboru, Tari i Zlataru bili popunjeni za vreme praznika, a brojke puteva Srbije pokazuju da je od 1. do 4. maja prošlo kroz naplatne stanice u Preljini i Pakovraću nešto više od 80.000 vozila i to su rekordi i radnici su nam rekli da nikada nisu imali ovoliko posla nego što je to bilo poslednjih 7 dana. Tokom jučerašnjeg dana ka Beogradu i Novom Sadu vratilo se 13.000 vozila.
Putevi Srbije, ali i saobraćajna policija apeluju na vozače da budu strpljivi, da ne pretiču, da smanje brzinu kako bi se svi bezbedno vratili svojim domovima. I mi možemo da kažemo da su saobraćajne patrole svuda na Ibarskoj magistrali. Videli smo ne samo patrole u automobilima, već i na motorima i zato savjet vozačima, nemojte da žurite, nemojte da vam presedne odmor, da tako kažem, već smanjite brzinu i polako držite kolonu sve dok ne dođete ovde do ulaska na autoput. Tako, idemo mi sada i do Batrovaca, tamo je naša Anđela. Anđela, kaži nam kakva je situacija na ovom graničnom prelazu. Maja, da, kao što si rekla, građani koji su uspeli da povežu odmore i praznike, oni se sada vraćaju u Srbiju nekim svojim aktivnostima. Kao što si nas najavila, mi se nalazimo na graničnom prelazu u Batrovci, gde kao što možete da vidite iza mene nema neke veće gužve. Ja sam razgovarala sa carinicima i oni su mi rekli da nema gužve iz Srbije u Hrvatsku, ali iz Hrvatske u Srbiju ima zadržavanje i to do pola sata. To takođe potvrđuje i oficijalni sajt Automoto Saveza Srbije, gde kaže da se čeka najviše do 40 minuta. Mi smo ovde došli pre jedno sat i po vremena da vidimo situaciju. Situacija je zapravo ista kao i sada, nema neke veće gužve, a evo šta su vozači rekli koliko njima treba da dođu u Srbiju. Je li gužva na granici? Ogromna gužva, ogromna. Ovde kod nas nije, ali u Hrvatskoj. Sačuvaj Bože. Zakasnio sam na svadu, sad me čeka čovjek, kaže nemoj da mi dolaziš na svadu, zakasnio. Evo, sat i 40 minuta već. Pa i nije tako gužva, da se izdržati sat i po. Pa je li to zbog praznika možda? Da. Kad smo odlazili nije bilo problema. Sada je malo gužva, to smo očekivali i sve je u redu. Je li gužva na graničnim prelazima? Gužva je velika. Koliko ste čekali? Pa jedno sat vremena. Da, sat i po. Pa onako, treba biti strpljiv svakako. Da, vidimo u stvari kako ko doživljava gužu kao problem, tako kažu naši građani. Anđela, Nebojša, hvala mnogo na vašim izveštajima. Ovo su bili naši reporteri Anđela Janković i Nebojša Jovanović. A na deponiji Duboko, kod Užica, proglašena je vanredna situacija zbog požara. To je izjavila ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović. Prilikom obilaska ove deponije ona je istakla da se svi na terenu maksimalno trude da požar bude što pre lokalizovan. Međutim, da to uz vremenske prilike i vetar koji duva, kao i činjenicu da je vatra izbila na dubini od preko 15 metara, nije lako izvodljivo. Ovde su problemi stabilizacija terena, kosine, Turski potok, dakle, telo deponije samo, sve su to veoma obimni radovi. Vlada Republike Srbije odlučila da ulaže. 30 miliona evra će koštati sanacija ove deponije. Ja moram da napomenem da ovu deponiju koriste skoro dva okruga i upravo je zato i problematična, pošto ona sve vreme i sata u sat prima otpad, dakle, iz 9 opština. Poslednjih meseci zaređili su se incidenti i napadi na aktiviste opozicije. Poslednji u nizu desio se na Zvezdari, pretučen je predstavnik Zeleno-levog fronta. Hoćeš borbu, ti si za borbu. Uzvikujući te reči, trojica maskiranih napadača napala je aktivistu Zeleno-levog fronta ispred stana u kome živi na Zvezdari, polomivši mu rebro i naočare. Napad je prijavljen policiji, a u Zeleno-levom frontu sumnjaju da iza napada stoji Srpska napredna stranka. Živimo u zemlji u kojoj niko nije siguran, a posebno ako se suprotstavi kriminalnoj hobotnici SNS-a. Samo je pitanje koje je sledeći, da li će se neko iz najbližeg okruženja naći na putu batinašima iz SNS-a. Uprkos napadima, zastrašivanjima, podmetačinama, medijskim blaćenjima, praćenju, prisluškivanju, kao i svim vrstama sabotaža kriminalnog naprednjačkog režima, mi biramo borbu i od nje ne odustajemo. Za aktivistkinju Aidu Ćorović nema sumnje da se govor mržnje koji je sve prisutan u javnom diskursu preliva i na ulice. Dodaje kontinuitet napada ne prestaje, već se uvećava u zavisnosti od trenutnih političkih okolnosti. Dalje isti ljudi
jeli, vladaju i dalje isti ljudi, su na sceni političkoj, ne vode se ratovi više istim sredstvima kao 90. godina, ali u suštini nisu se promenile paradigme. Kada zaista službe bezbednosti, kada politički vrh odluči da se desi neki incident, onda se desi, ja dobijam gomile uvreda, napada, pretnji smrću i tako dalje. I od svih tih napada i pretnji smrću, jedan je samo slučaj došao do suda i to je verovatno čovek koji nije imao nikakvu političku zaštitu. Ja nemam apsolutno nijednog trenutka dilemu da iza svih tih ljudi koji napadaju aktiviste stoji praktično stranka na vlasti. Obrazac ponašanja prema aktivistima i odnos institucija pre svih pravosuđa koje ne može da zaštiti ljude su druga konstanta, kaže Predrag Voštinić iz Lokalnog fronta. Ono što mi kao društvo ne treba da uradimo je da to posmatramo sa takvim indolentnim stavom, odnosno da nas se to ne tiče dok ne dođe do naših vrata, jer to podrazumeva da društvo spušta nivo tolerancije na nasilje, a samim tim sve veći i veći broj ljudi će stradati. Voštinić i Ćorović strahuju da će zbog približavanja izbora napadi na aktiviste biti učestaliji. Teško je komentarisati poluge i ponašanje vlasti zato što su to u principu besprizorni ljudi, jedna rulja koja se zavodi samo sopstvenim interesima, ali ako tumačimo bilo šta što je univerzalnog karaktera, mi možemo samo da kažemo da kada se jednom stupi u nasilje, onda se iz njega teško izlazi osim kompromisom. Pošto je kompromis daleko, nasilje je nažalost sve bliže. Nezaštićeni smo. Dešavaju nam se maltene na dnevnom nivou pokušaj denuncinacije raznih uvreda, raznih napada i to je nešto što ne mogu da kažem da smo oguglali, da smo navikli, ali je to nešto što je naša pa praktično svakodnevica i definitivno tu nema zaštite. Nema ni osude, čak ni deklarativne od strane vlasti, zaključuju naši sagovornici. Radica Stevanović, Televizija Nova. 1. maja obeležio je punu deceniju na jednoj od najviših funkcija u Nemanjinoj 11, na kojoj će ostati i u timu koji predvodi novi premijer Miloš Vučević. Zato je danas pitanje ko je generalni sekretar vlade Srbije Novak Nedić. Evo, dobar dan, gospodine Nediću, kažite mi ko je vaša poruka sa ovog skupa nade danas? Ima nade za Srbiju, pobedit će Srbija i uvek će da pobeđuje Srbija i Aleksandar Vučić, naš predsjednik. Hvala najljepše. Živa i ovako je izgledao naš jedini susret sa Novakom Nedićem, iako je reč o čoveku koji je 12 godina deo vlade Srbije, a televizija Nova postoji punih 5. Bilo je to tokom velikog SNS mitinga krajem prošlog maja u Beogradu. Nedić je sada ponovo izabran na funkciju generalnog sekretara vlade, koju vrši već 10 godina. Izgleda da će biti u ustavu novi član, a to je da vladu mogu izabrati 126 poslanika pod uvjetom da je Novak Nedić njen generalni sekretar. Šta je obilježilo karijeru Novaka Nedića? Očigledno da je on čovjek sa određenim saznanjima, očigledno da je neophodan Aleksandru Vučiću zbog nečega, ne znamo tačno zbog čega, i konačno da smo ga vidjeli kako vodi one Nedićevce ili one momke u crnim majicama i opasnog izgleda koji ureduju kada god to treba na neki neformalni način. Dakle, vidimo da je Novak Nedić jedan moćan čovjek. Upravo pomenuti snimak možda najbolje ilustruje sliku koju je o sebi u javnosti izgradio Novak Nedić. Njegova veza sa kriminalnim klanom Veljka Belivuka bila je deo pojedinih sudskih iskaza i beleški, ali i brojnih drugih navoda u medijima, dok je Krik pisao i o njegovoj povezanosti sa kontroverznim žandarmom Nenadom Vučkovićem Vučkom. Otkud onda neko sa takvom istorijom u vladi Srbije? On je jedan od stubova, čini mi se, Vučićeve vlasti. On je bio advokat i dobar pravnik iz pravničke porodice. Nažalost, nekako je sam sebe prikazao da je on u stvari nezaobilazni faktor u artikulisanju fudbalskih navijača, fudbalskih klubova. Ja pretpostavljam da je to vrlo unosno, ali i neophodno za ovakvu vrstu vlasti. Sigurno da je Novak Nedić neko ko djeluje van svjetla reflektora i čovjek koji ima određene veze sa ljudima za koje nije zgodno da se sastaju neki drugi državni funkcioneri. Dakle, on je onaj koji rješava probleme u tišini i onaj koji je gledao film Pet paračke priče, možete zamisliti Novaka Nedića kao nekoga mistera Wolfa koji zna sve i svakoga i svakome može da priđe
i prosto ima i nadzemne i podzemne veze. Nedić je postao član upravnog odbora fudbalskog kluba Partizan baš u trenutku kada nastaje ozloglašena navijačka grupa Janjičari, čiji je vođa bio ubijeni Aleksandar Stanković zvani Sale Mutavi. Nedić je u javnosti prvi put zapažen one majske noći 2012. godine, kada je Tomislav Nikolić postao predsjednik Srbije, a prve dve godine u vladi proveo je na funkciji zamenika generalnog sekretara. Ja mislim da će Novak Nedić tek biti neophodan, jer kako da vam kažem, svaka vlast vremenom dosadi svima, a i ova će da dosadi. Tek će biti potrebno imati u sebe tu neformalnu vrstu sile. Marko Novičić, Televizija Nova. Vreme je za našeg prvog gosta danas, politikolog Nikola Parun, danas među nama. Dobro nam došli i srećan Uskrs i srećni svi ostali praznici. Hvala takođe i vama i vašim gledalcima. Da, i evo nas, Nikola, sada nekome prvi radni dan, nekome će to doći tek sutra, posle ovog jednog dužeg perioda, kako mi to već znamo, spojili sve živo što imamo od povoda. Ali me zanima, šta mislite? Jesmo se malo distancirali od politike? Jesmo li malo negde otišli već od tih tema koje se neprestano dešavaju? Ova pauza je bila onako neobičajno duga i značajna. 5-6 dana bez radnih dana, ali politika nije bila uspavana. Mi smo imali političkog sadržaja. Verujem da su ljudi i u okupljanjima vaskršnjim, i prvomajskim, i danas slavskim imali više od jedne teme da o njoj prozbore. Što se politike tiče? Po vašem mišljenju, koje su negde najzanimljivije? Jesu li te opozicione, pričat ćemo o svemu, ići ili ne ići? Je li to sastav nove vlade? Da li je tu po vama bilo nekih iznenađenja? Evo da se nadovežemo na ovu priču koju smo imali o Novaku Nediću ili nešto treće? Mislim da je nova vlada i prve aktivnosti novih ministara, da su oni bili glavna tema u ovom periodu iza nas. Opozicija je bila nešto uspavanija, više od jednog jajeta su polupali više od vlasti. Vlast je imala nekoliko aktivnosti. Juče smo mogli da vidimo na Pinku jednu divnu svečanost. Tokom celog jutra ja sam to pratio od početka do kraja. Sve vreme. Kod Jovane Jeremić. Jeste, ono je bilo jako zabavan šou. Videli smo prve aktivnosti novih ministara, nekih novih, a nekih novih starih. To je bilo onako lepo svedeno i sa merom. I preporučujem svima da premotaju i pogledaju. Žao mi što nisam bio tamo. Ne, zaista jeste bilo veoma, veoma zanimljivo i treba pogledati iz raznih razloga. Treba. Zorica Marković jako lepo pliva. Jako lepo pliva Zorica Marković. To je bio jedan lep deo. Da. Hajde da ne zaboravimo jednu važnu stvar. Ovako sada se šalimo sa svime time, ne znam drugačije ni kako bismo komentarisali. Međutim, bila je još jedna aktivnost. Na Veliki petak, koji je ujedno bio i godišnjica stradanja u Ribnikaru, došao je premijer vlade, došao je veliki broj ministara, došao je također i predsjednik države pre svih ostalih, da se upišu u knjigu sećanja i da obeleže to i na taj način taj dan. I ja mislim da je to praktično bio neki njihov prvi zvanični gest. E sad me zanima, s obzirom na sve one pogrešne poteze koji su vukli prošle godine u tom periodu, posle 3. i 4. maja, je li ovo dobar gest? Uvek je dobar gest. I primer Ribnikara je takav, pre svega Ribnikara, Dubona i Oraš je dan na nekom drugom nivou, isto su tragični događaji i katastrofalni. Oba su ta dana katastrofalna i na oba događaja obeležavanja godišnjica su bili i Vučević i Vučić. I sada kad se osvrnem godinu dana kasnije na reakcije vlasti tada, vrlo je veliko pitanje da li to uopšte i moglo bolje. Podržavam uvek kad se ljudi okupe oko nečega što je dobro. U ovu situaciju koju jesmo sa ovim masovnim ubistvima, treba održati sećanje na tu decu, na te mlade ljudi. Ja sam bio u petak i do Ribnikara i gore na Tašu gledao memorijalni program koji je bio u SKC-u. Ono je sve vrlo dostojanstveno organizovano kod same škole. Vidim da su imali asistenciju i grada, da je bila zatvorena ulica. Opšti je utisak da je to bilo urađeno kako treba. To je bilo urađeno kako treba i deluje da je to jedna od onih stvari gde su se svi nekako sporazumeli, barem u toj osnovnoj nameri da se obeležavanje toga izvede na jedan način koji kako treba u stvari. Na neki drugi način je bilo takođe dostojanstveno obeleženo i u mladenovačkim i smederevačkim selima.
Ali ovo kod Ribnikara je zaista sada jedan prostor, ogromne rupe, tuge, praznine i nadam se da će dugo, ako ne i zauvek tu da stoji, razvija se kao opomena svima nama da prepoznamo pre svega situacije u kojima do toga može da dođe, ali kao prostor dakle će nešto novo da cveta. Šta? To će već znati pre svega roditelji pobijene dece, ali nadam se da će iz toga isplivati nešto kreativno, nešto lepo. Nešto lepo, pa bio bi red. E sad, u svemu tome prođe 5. maj, danas je 6. maj. Zapitali se iko gde je svakoliki Srpski sabor? Pa Srpski sabor je stavljen on hold, pošto nije bio vezan za Vaskrs. Sad je zaista najavljen. Da, on je pomeren, onoliko će biti pomeren koliko je pomerena i donošenje rezolucije, odnosno izglasavanje rezolucije o danu sećanja na srebrenički genocid. Tako je bio i podešen da bude vezan za to, a ne za Vaskrs ili za sam veliki skup Srba ili srpsko političkog rukovodstva. Ako te rezolucije ne bude, neće njega biti ništa. To je vaša procena? To je moja ideja. A zbog čega vezujete te dve stvari? Zbog toga što je ideja o njemu nastala onda kada se povela priča o rezoluciji u Ujedinjenim nacijama. O rezoluciji čiji tekst ne bi smeo da bude preterano sporan baš nikome. Se u njemu ne pominju ni Srbi, ni srpski narod, ni Srbija. Ono što je naročito zanimljivo, a cirkuliše mrežama ovih dana, jeste taj jedan deo intervjua koji je pre nekoliko godina, ne znam tačno, dao Milorad Dodik Sejadu Hadžifejzoviću, u kome on eksplicitno govori o tome da ono što se desilo u Srebrenici jeste genocid i da je to potvrđeno odlukom suda i jasno kaže i nemamo mi tu više na to šta da kažemo. Jeste, to mi ima već i malo više. Mislim da ima 10-15 godina od tog intervjua Milorada Dodika, ali to je bio Milorad Dodik V1 ili V1-2. A koji je sad? Milorad Dodik V1 došao na američkom tenku na političku scenu Bosne i Hercegovine. Kao neki, tako su ga zvali, ako se dobro sećam, kao novi vetar u Bosni koji je prozapadne provinijencije. Odnosno na tadašnje političko rukovodstvo Republike Srpske pre svega. Ovo danas je Milorad Dodik V3 ili 4 i on sam kaže da je pogrešio kada je dao takvu ocenu zločina u Srebrenici. Ono što nije pitanje da li je pogrešio ili nije, jeste sama presuda, odnosno presude iz koje se zaključuje pravna kvalifikacija zločina u Srebrenici koja se zove genocid. Dobro, ajmo malo da se vratimo Beogradu i da se vratimo drugim lokalnim izborima u Srbiji. S obzirom na meni tu je to potpuno neverovatnu činjenicu da se oni dešavaju za manje od mesec dana, a da kao da je predizborna tema ta i dalje, da li bi trebalo na te izbore izaći ili ne bi trebalo izaći. Je li to u stvari i platforma na kojoj se ide? Je li to i poruka glasačima, ono što se nudi glasačima. Zato što deluju mi da ne postoji ništa drugo osim toga. Govorimo sada o opoziciji, pričat ćemo posle o ovom frontu vlasti. Jeste ključna tema, jer ta podela u nekadašnjoj Srbiji protiv nasilja na one koji izlaze i one koji ne izlaze, jeste ključna u političkoj dinamici opozicije u prethodnih 6 meseci. Opozicija je ostvarila izuzetan rezultat u Beogradu u decembru. Onda kada je bila skupljena na jednu gomilu, i kada je u priličnoj meri uspjela da izazove taj sinergijski efekt. Sada kada to nije tako, otvara se niz pitanja. Jedno od pitanja za ovih koji sada ne izlaze je šta je to drugačije u odnosu na decembar. Kaže, pa uhvatili smo im u izbornoj prevari. Pa okej, a šta ih niste uhvatili u prethodnim ciklusima, ne razumem. Drugo pitanje za one koji izlaze, a šta se to promenilo od decembra, jer ako je tada bilo katastrofa, zašto se sada izlazi? I jedna i druga ideja, jedna i druga namera imaju svoje vrlo dobre argumente i za i protiv. I mislim da bi priče o tome trebalo dođe kraj što se opozicije tiče. Imali su vreme da iznesu svoje argumente i za i protiv izlaska na izbore. Ja sam, na primjer, lično ili lično politički uvek za izlazak na izbore, osim ako je alternativa tako loša da nema nikakvog smisla učestvati ni u čemu političkom, ali to je nešto za što ti treba onda oružani otpor. Ili nemoj da se baviš politikom uopšte. Je li ovo jedna od onih situacija koje nikako nisu smele da se dese? Pitam ovo kad desilo se, pa već gotovo je. Ali kome nisu smele da se dese? Pa opoziciji. Vlasti je ovo baš smelo da se desi, da, super. Da, pa vlasti je ovo fenomenalno što se desilo. Da. Za opoziciju ovo nije dobro. Okej, sad će se napraviti neka nova stvarnost. Možda će se nešto tu
prodrmati, pročistiti. Već vidimo da neke stranke koje su bile nominalno opozicijane u prethodnom ciklusu su sad debelo u saradnji sa SNS-om ili su čak članovi vlade. Vuk Jeremić je sada postao Vučićev izaslanik u Ujedinjenim nacijama. Milica Zavetnica se konačno i autovala, iako je bila ispod 1%, verovatno, išla u koaliciji sa Boškom Obradovićem. Mali rezultat, a lep konačan rezultat. Ministar, pa jeste, mi smo u ovom studiju razgovarali pre godinu dana. Đorđe Vukadinović nas je ubeđivao da sve ono Milica, lažljivica i tako dalje, nije režija. Pa se nadam da je uživao u jutarnjem programu kod Jovane Jeremić juče. Gde je Milica lažljivica ili kako je zavetnica ili ministrica, dolazi uz fanfare na bazen i uživa u svojoj novoj ulozi. Da. Juče bio utisak nedelje. Mića Ćulibrk, sada iz radara, kaže: opozicija je uradila najgore što je mogla da uradi. Sve što je Vučiću odgovaralo, oni su uradili, u smislu podelili su se. I sad kaže dalje: imam osjećaj da je neko tu uradio nešto nepošteno. Ne mogu da verujem da su to uradili iz čistog neznanja, da se neko predomislio uprkos onim zaklinjanjima. Imam utisak da je neko odigrao nepošteno, ponovio je gospodin Ćulibrk. Pa šta vi kažete? Ne bih ulazio u detalje da li neko odigrao nepošteno ili nije. Žao mi je što on nije specifikovao ono što misli. Čini mi se da nije. Pa mislim da nije. Nije specifikovao ni Zdravko Ponoš. Čak ni na, evo, kod Danice Vučenić posljednji put u razgovoru i nije hteo da kaže na koga je mislio. Koje su bile kafe kod ambasadora, ko je išao na neka druga pića i na neka druga mesta. Ja bih ovako rekao. U trenutku kada deo opozicije koji ne mali, većina članova te koalicije ili polovina članova te koalicije, ako Parandilović izuzmemo, odlučuje da izlazi na izbore, nema političkog rezona da oni drugi deo bojkotuje. Istog momenta, kada se to desilo sa znanjem ili bez znanja onih drugih, logika politike bi trebalo da bude da se izlazi na izbore. I mislim da bi to bilo najbolje za one koji su ušli u bojkot. Jer sada bojkot je trećinski ili četvrtinski. Taj deo koji bojkotuje izbore, ne bojkotuje ih svuda. U Novom Sadu, kao drugom ili trećem ključnom gradu u Srbiji, očigledno ne bojkotuje. Sad, ovo što ste rekli, ovaj argument, sa njim je u politiku ušao Savo Manojlović i pokret Kreni promeni, ali govorim konkretno i Savo Manojlović zato što je on kandidat za gradonačelnika u Beogradu. Kakav je on kandidat za Beograđane? Kako ga vidite? Pa on je aktiviran sad u jednom momentu koji je dosta onako interesantan. To je moment kada se opozicija deli na dva. Jeste rekli aktiviran slučajno? Ne, rekao sam namerno aktiviran. A kandidat za gradonačelnika biće, po tome što će biti prvi na svojoj listi, jer gradonačelnika ne biramo direktno kao i svaku, to sad kolokvijalno govorimo, ali uvek insistiram na tome da se ispravno izražavam jer sam politikolog. Pa mi je onda do toga stalo. Politika koju on nudi je u stvari aktivistička politika. On ima simpatije dela naroda, čak bih rekao možda malo i više van Beograda nego u Beogradu. I još jedno interesantno pitanje je šta se sada promenilo u odnosu na decembar, kad su izbori bili Vučićeva igraonica ili kako ste ih definisali. I to je pitanje koje mu se postavlja iz ovog dela opozicije koji se rešio da ne izađe na izbore. Ima li Savo Manojlović dobar odgovor na to pitanje? Zašto ne sada? Jer recimo, ako bismo hipotetički zamislili situaciju da je Kreni promeni prešao u politički pokret 17. decembra, ovo malo što je falilo opoziciji, možda bi se desila ta pobeda u Beogradu. To je dobra teza. Ne bih je izneo. Ali ono što je tu interesantnije je da je Savo Manojlović, pošto je sada ušao u politiku formalno, inače on čovek koji je tu već godinama se bavi nekim društvenim aktivizmom, on nije mlad, on je čovek blizu 40-ima, i dalje ne mora da se pravda previše. Dragan Đilas, ranije Vuk Jeremić dok je bio opozicija, političari stalog formata, pa i stare stranke, Lutovac i tako dalje, oni svi već imaju dosta političkog bagaža i predistorije i dosta ih znaju ljudi i iz ovih ili onih razloga, najčešće zbog višegodišnjih udara tabloida na njihovo ime i karijeru, oni zbog svačega i zbog svašta tu postoji, zbog čega bi oni morali da se pravdaju, da se brane ili da krenu iz minusa. On taj bagaž trenutno nema i to mu je jedan veliki plus. I on ne mora previše da odgovara na kritike u ovoj kampanji. Ja mislim da će svaka njegova dodatna aktivnost koju bude imao u ovoj kampanji
još malo doprineti njegovom rezultatu na beogradskim izborima. I hajmo sad da se nadovežemo, pošto ste pomenuli sada Đilasa i ovaj jedan deo ekipe koji ima političko neko iskustvo. Sad, da li ima bagaž ili nema, to je na svakome da proceni. Šta će biti, a gledam generalno razgovore prethodnih dana i nigde nisam videla ni onako promil šanse da će opozicija doneti pobedu na izborima u Beogradu. Šta će biti ako se ne pobedi? Šta će biti ako vlast zadrži Beograd? Da li će onda ovi koji su rekli ne treba izaći pod ovim uslovima biti pa moralni pobednici, da tako to kaže? Neće biti pobednika u slučaju da opozicija ostvari loši rezultat nego što je imala u decembru. Neće biti pobednika unutar opozicionog ekosistema. Ko će to bolje proći? Neko će biti u Skupštini Beograda, neko će kažu, to čujemo, hoćemo da radimo posao iz institucija, tako bi trebalo. Dakle, ko će tu biti u boljoj poziciji? Ova grupacija, Stranka slobode i pravde, Stranka srce Zdravka Ponoša, taj, rekla bih samo, beogradski ogranak Stranke Zajedno, ako Zajedno postoji, i Novi DSS i koalicija NADA. Da li će oni kod Beograđana imati, onako što bi se reklo, više poena, ili ovaj deo opozicije koji će ostvariti to da uđe u Beogradsku skupštinu? Uvijek je važno šta se tu radi umeđu vremenu. Mi smo imali taj nesretni bojkot pre 4 godine, kad je opozicija izgubila 2 godine. Izgubila je vreme, izgubila je resurse, prostor za potencijalni rast svoje infrastrukture i tako dalje. Ko sada uđe u institucije, imaće prostor za novi politički rast. Ok, beogradski nivo, mada su svi već ušli u republički nivo, znači što se tiče para koje će po tom osnovu dobijati kao predstavnici naroda i treba da zakonski dobijaju. To je rešeno, da. To je manje više rešeno. Beogradska arena će biti još jedna arena gde oni mogu politički da malo više cvetaju, da budu prisutni, da vide stvari koje se dešavaju. Da uče, mislite? Pa ne samo da uče, nego i da na njih na neki način i utiču. Makar to bila pobuna na prostom političkom nivou, da ako se donese neki loš akt na gradskom nivou, da se nekako tu reaguje bolje, jer će kao učesnici u institucijama imati bolji uvid u to šta se dešava na gradskom nivou. Mislim da će jako teško opozicija, bez nekog incidenta koji može da se desi u naredne 3 nedelje, moći da ostvari bolji rezultat nego u decembru. I sa druge strane, da posvetimo koji minut i poziciji vlasti koja je proširila svoj front maksimalno. Tu su, dakle, i od Milicu Zavetnice smo već pominjali, tu su i radikali, tu je gospodin Stamatović, dosta je tu još ljudi kojima i nismo upoznali ni imena ni karijere. Kako grad Beograd reaguje na takvu jednu široku koaliciju koja na gradske izbore ide sa nacionalnim temama? Šta mislite? Mislim da je njihov birački pul dovoljno vezan za Vučića iz SNS, da je opet manje ili više sve jedno da li će se na beogradskim izborima pričati o razvoju infrastrukture ili građenju novih kanalizacijalnih sistema i sistema za prečišćavanje otpadnih voda i javnom prevozu i tako dalje, ili će se pričati o Kosovu, o Saboru, Svesrpskom, o nekim nacionalnim temama itd. Ono što birač vlasti vidi tu neku sigurnost da će to da ide i dalje u dobrom smeru, ne zbog toga što je gradska vlast bila dobra u prethodnom periodu, nego zbog toga što smatra da je nacionalna vlast na čelu sa Vučićem da radi dobar posao. Činjenica da su sada svi u jednom frontu i ovi koji su prirodni koalicijani partneri i oni koji su do juče bili aktivirana opozicija pa su sada i formalizovano deo koalicije oko SNS-a, kod birača može samo da potvrdi da je on na dobroj strani. Jer mu se svi pridružuju. Svi idu tu, svi gravitiraju tu. I po sad ne znam koji već put u nizu vlast radi dobar domaći zadatak. Dobro. I ostala sam, vratit ćemo se samo na opoziciju jednim pitanjem. Pitala sam vas kakav je kandidat po vašem mišljenju Savo Manojlović, ali propustila sam da vas pitam kakav je po vama kandidat Dobrica Veselinović? Dobrica je kandidat koji je verovatno među ljudima koji se nalaze u ovoj koaliciji koji izlaze na izbore najlogičniji izbor za gradonačelnika Beograda. Moja neka vizija toga je da je Dobrici možda i bolje bilo da je sada išao na nivo Novog Beograda, na lokalno-opštinske izbore,
Novog Beograda koji je u dobroj meri opozicijani, na kojem je on više nego prepoznat, gde bi pokušao da pobedi. Kao Šapić nekada. Kao Šapić nekada, koji je bio, čini mi se, 8 godina predsednik opštine Novi Beograd. I tek onda došao na poziciju gradonačelnika. Nisam siguran da li je opozicija mogla da donese, da izabere bolje ime i prezime u odnosu na Dobricu Veselinovića, ali mislim da on ima svoje limite kada pogledamo ceo Beograd i nisam siguran da će na svoje ime doneti previše novih glasova. A to je ključno i to je najbitnije sada za opozicijalnu grupaciju koja izlazi na izboru u Beogradu, da doda glasove na ono što su imali u decembru, iako deo opozicije ne izlazi u Beogradu. Ja imam utisak, ali nemam potvrdu u istraživanjima, a voleo bih da je neko ako sluša da proveri i to koliko će ljudi koji su bliski ili su glasali samo zbog onih stranaka koje danas bojkotuju izbore u Beogradu, izaći 2. juna na izboru u Beogradu i glasati za one koji su ostali u igri. Da. Jer to je jedan važan podatak za one koji ostaju u igri. Hipotetički, ti glasači, da li bi glasali za ovaj preostali deo koalicije ili će se prikloniti ovom novom licu koje je sada privlači toliko pažnje, Savi Manojloviću? Jedno i drugo je za opoziciju dobro. Hvala Nikola mnogo na gostovanju. Hvala najljepše. Nikola Parun je bio naš gost. Ujedinjena Kragujevačka opozicija je podnela zahtev za održavanje nove sednice po hitnom postupku. Na njoj bi trebalo da se raspravlja o projektu rekonstrukcije gradske tržnice. Opozicija zahteva formiranje anketnog odbora radi utvrđivanja svih činjenica koje su vezane za ovaj projekat. Kragujevačka opozicija podnela je zahtev za održavanje još jedne sednice po hitnom postupku sa samo jednom tačkom dnevnog reda, projekat gradske tržnice, čija rekonstrukcija, kako kažu, ulazi u 5. godinu. Za taj projekat je do sad utrošeno po 4 miliona, budžetirana sredstva su još nekih 527 miliona dinara, što je negde oko 4,5 miliona evra, tako da vreme da se zec istere iz šume i da se javnosti predstave stvarno da vidimo zašto smo mi dali do sad 4 miliona, da vidimo zašto ćemo da damo novih 4,5 miliona. Slađan Rakić iz Kragujevačke inicijative naglašava da je zahtev predat kako bi cijela Srbija saznala za još jednu malverzaciju gradske vlasti. Osvrnuću se za jednu tačku koju niko ne zna. Mislim, znaju, ali nije izašla javnost. To je tačka broj 7 iz ugovora, gde kaže JKP Šumadija može da tuži Eurodomus izvođača za jedan dan kašnjenja 2% od ukupne vrednosti. Znači, jedan dan kašnjenja 2% možemo i da naplatimo penale od Eurodomusa, a bilo je kašnjenja 104 dana. Nije bilo pokriveno aneksom. To je malte ne 300 miliona smo mogli da naplatimo. Kako kažu iz opozicije, mnogo je pitanja u vezi sa rekonstrukcijom gradske tržnice na koja traže odgovore. Ko je angažovao nadzor, ko je angažovao opšte projektanta, ko je izdavao naređenje, da li to bila politička odluka ili su pitali struku. Mi smo sigurni da nisu pitali struku. I zbog toga moramo da vratimo struku u ovaj grad, jer ipak vođenje grada nije tako jednostavno. Nije Kragujevac Palanka, a sve više podsjeća kao da jeste. Na sednici po hitnom postupku će tražiti odgovore, a očekuju ćutanje. Zbog toga će u nastavku prve redovne sednice i oni nastaviti da ćute. Mi smo obećali da to nastavljamo 10. Se nastavlja, da će da izguramo do kraja, da im pokažemo kako opozicija ćuti i koliko se to glasno čuje. Tako da 10. nastavljamo, to je prva redovna sednica, a vidjet ćemo tu taktiku, možda produžujemo i za drugu redovnu koju treba da bude već 15. maja. Sa novih 25 tačaka. Rakić ističe da će i u narednom periodu podnositi zahteve za sednice po hitnom postupku sa novim temama bitnim za grad Kragujevac i tražiti odgovore u ime svih Kragujevčana. Maja Bukumirović, Televizija Nova. Slede reklame, a onda ćete videti. Uživo smo u Americi, gde već danima traju propalestinski protesti studenata. Vladimir Putin najavio nuklearne vežbe. Ko će u njima učestvovati? A pred dolazak kineskog predsjednika proveravamo kako teku pripreme.